Dečija nedelja koja se obeležava prve nedelje oktobra u Staroj Pazovi već godinama traje ceo mesec. Najmlađu publiku očekuju još brojni programi. Ono što je već tradicija, festival dečije pesme Mini Tini Fest biće održan već ove subote. Ove godine 16. po redu, kontinuitetu. Opština Stara Pazova je jedina koja je zadržala ovaj festival na neprekidno u svojoj organizaciji, da je naravno opština generalni pokrovitelj, Jova Adamova i Minja Subota i veliki, veliki broj mališana koji su se savesno već 2 meseca spremali za svoje nastupe zajedno sa plesnim grupama i horovima. Pre toga u Staroj Pazovi će gostovati Kruševačko pozorište sa dečjom predstavom Tajna čarobne muzike i večernjom Buzdovan. 12. što kažemo kao dan pozorišta sa čak što više 3 pozorišne predstave, 2 dečije u toku dana organizovane za škole. I ono što možemo pogledati, ono što bi ja izdvojila, jeste tog 12. uveč u 20 časova, jeste urnebesna komedija Buzdovan. Ja kažem, možda nisu neka zvučna imena glumačka koja inače privlače publiku, ali Kruševačko pozorište je profesionalno pozorište. Ja bih stvarno pozvala sve građane da pogledaju, jer ova predstava je fenomenalna. Novopazovačka publika će moći da pogleda predstavu Hor bečkih dečaka sa Predragom Ejdusom, Irfanom Mensurom i Slobodanom Bobom Ninkovićem. Na bioskopskom repertuaru su i ovog meseca hit naslovi. Na oktobarskoj izložbi u galeriji Centra za kulturu izlaže mlada umetnica Ana Andrejević iz Novog Sada. Ovog meseca počinje i novi ciklus koncerata klasične muzike, a Centar za kulturu najavljuje i veče muzike za ljubitelje evergreena, šansona i napolitanskih pesama.